E dobro, dragi slušalci, 9 sati 35 minuta, ovo je emisija Cool Presek i naravno Super Radio. Znate da u emisiji stalno govorimo o mladim ljudima i o aktivizmu kod mladih ljudi. Nije samo škola, škola, škola ili fakultet, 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 tu su i van nastavne aktivnosti, ali i neformalno obrazovanje. Učenice gimnazije, neću reći koje gimnazije, vi možete da naslutite koje gimnazije, Teodora Gavrilović i Petra Milosavljević su rešile da provedu možda svoje vreme na drugačiji način. Nisu od onih koje ispijaju kafu možda u nekom gradskom kafiću i govore o tome kako nema dešavanja u našem gradu za sve mlade ljude. One su te koje su rešile da, verovali ili ne, odu same na put. Otišle su u Italiju i lepo se provele, naučile nešto novo, a mi o njihovom iskustvu govorimo upravo u ovom trenutku. One su i članice Udruženja građana Azbuki. Ja im kažem dobar dan i dobrodošla. Ajmo prvo čujemo Teodoru Gavrilović. Dobar dan i dobrodošla. Hvala, bolje vas našla. Baš mi je drago da sam ovde sa vama već danas. Dobro. Lep je dan još uvek i da možemo da podelimo naše iskustvo. I još jedna učenica, Petra Milosavljević. Dobar dan i dobrodošla. Čekaj, Petra, mi se ne čaje opet. Dobar dan, ajde. Dobar dan, dobro. Mislim da se čuješ sada. E, dobro. Dakle, vas dve ste bile, voga mi, gde ste mi bile? U Italiji ste bile od 9. do 21. juna. Teodora, koji je bio razlog zašto ste otišle tamo i šta je ono što ste naučile? Mi smo u Italiji bile preko Erasmus Plus razmene učenika, koja je pod pokroviteljstvom Evropske unije, i preko našeg udruženja Azbuki, gde smo mi aktivisti. I išli smo na projekat koji se bavio jednakošću polova, gde su bili učesnici iz 7 zemalja širom Evrope, gde smo se mi zajedno trudili kroz različite interesantne aktivnosti, projekte, radionice, ali i druženje, da predstavimo na pravi način zapravo koliko polovi zaslužuju da budu jednaki i kako se na tome mora još više raditi. Zaključak je zapravo da u svim delovima Evrope, ne samo kod nas, pošto mi mislimo da smo eto malo više zastarelo društvo u odnosu na druge, zapravo je svuda to prisutno i u zemljama za koje verujemo da su mnogo razvijenije i zapravo svi imamo isti cilj da se borimo protiv toga. E, ja bih volio da daš mikrofon sada Petri, samo joj pruži mikrofon, tako možda držiš slobodno. Ja ne znam šta je sa onim mojim drugim mikrofonom, ali dobro, tako je kad radim ovde sam, drugi su otišli na letovanje. Petra, što je tebe motivisalo da sada recimo od 9. do 21. juna možda budeš baš u Italiji? Zar nisi mogla da budeš ovde u gradu, nego pa eto sad Italija? Šta te navelo to? Šta te motivisalo? Te naterao neko da ideš tamo? Ne, nije me niko naterao. Dobili smo predlog od predsjednika našeg udruženja, zato što smo bili među najaktivnijim aktivistima tokom prošle godine. Onda pitali smo nas da li želimo da idemo. Logično, svi smo želeli. Išlo je nas 7 iz našeg udruženja. 5 nas iz srednjih škola i išli su 2 lidera sa nama. Prvenstveno smo otišli tamo zbog druženja i to je bilo glavno tamo, ali smo takođe i naučili mnogo toga, upoznali mnogo divnih ljudi iz 7 različitih država i stvarno sklopili prijateljstva, ja mislim, za ceo život. Jesi li imala možda neki strah na početku kada si čula mogućnost da se putuje u Italiju i da budeš tamo sama sa svojim vršnjacima? Pa ne baš, navikao sam da, mislim, ceo život se trudim i uključam se u sva udruženja i sve prilike se trudim da iskoristim, tako da nije mi ni prvi put da sam išla tako sama negde, tako da nije bilo straha, samo uzbuđenje. A kako ste putovali? Išli smo avionom. Avionom? Strašno to avionom kad se putuje? Pa ne. Nije? Ne baš. Sletanje ne? Pa ne. Stvarno? Jedan drugi imao vrlo puno treba, neću da pominjem imena, ljutiće se, ali
Nećemo da ga pozdravimo. Držao me za ruku, da. A pa dobro, ko zna zašto te držao za ruku? Ja obično držim za ruku kad idem u bioskop, kad je neki horor, ali kako li bi preživao u avion, nemam pojma ni ja. Teodora, ok, družili ste se od 9. 21. juna, čuo sam da je tema bila ravnopravnost polova. Kako je sve to zamišljeno? Da li ste se samo družili ili ste stvarno nešto i naučili i čuli nešto novo? Da, jesmo naučili, ali su radionice bile koncipirane tako da su podrazumevale mnogo kreativnosti, grupnog rada kako unutar našeg tima na sedmoro, da nešto radimo, onda prezentujemo učesnicima iz drugih zemalja, ali i podele na drugi način u mešovitim timovima ili u timovima devojaka na jednoj strani, momaka na drugoj strani, da bismo upravo na kraju došli do zaključka koliko je to ispravno, odnosno pogrešno. Pokušali smo da se razumemo bolje, da vidimo šta je to što nas razlikuje i na kraju dođemo do toga da zapravo te razlike čine lepotu ovog sveta i da se treba na njih gledati kroz taj način, a ne kao nešto što nekome uskraćuje mogućnost da se bavi određenim zanimanjem ili da napreduje u nekom pogledu. A radionice su bile vrlo kreativne i stvarno velika zahvalnost članovima udruženja iz Italije, to je udruženje Amfi koje je organizovalo sve ovo. Podrazumevali su recimo taekwondo dan, borilačke veštine, gde smo mi prvo prošli osnove kroz prezentaciju, a onda i ušli u salu za taekwondo sa njihovim lokalnim timom. Zatim dan kuvanja, gde smo učili kako se priprema tradicionalna italijanska pasta, što je bilo mako vrlo zanimljivo, pri čemu smo to učili od muškarca koji je govori o tome koliko je zapravo uobičajeno ili neuobičajeno da muškarci kuvaju u porodičnom domu, iako znamo da su najveći, najpoznatiji kuvari zapravo muškog pola. I tako bilo mnogo drugih zanimljivih aktivnosti, recimo planinarenje i dokaz da su i devojke sposobne da pređu taj put uz planinu, jednako kao i momci. Pored toga, gledanje filmova koji su se bavili temom ravnopravnosti polova ili predrasuda zapravo o tome šta su muški, a šta ženski poslovi, pa smo gledali film o Billy Elliotu i o tome kako on želi da bude baletan i mnoge druge aktivnosti koje su zaista bile vrlo, vrlo interesantne i debate i mnogo drugih stvari. Reci mi, što je na tebe ostavilo najjači utisak, recimo posle određene aktivnosti, da si otišla u svoju sobu, u svoj smeštaj, u svoj krevet, možda bila sama sa sobom i zapitala se i razmišljala baš o toj situaciji, o toj temi? Pa, to je bio ceo taekwondo dan, on je bio veoma zanimljiv i sama ta prilika da isprobamo nešto novo, što nisam verovala da je moguće da ja radim, nevezano od pola, jednostavno od mojih afiniteta, ali pre toga je bila jedna vrlo interesantna debata uopšte o devojkama i momcima u sportu i njihovom odnosu o sportu i postavili smo tu jedno etičko pitanje, da tako kažem, da li je ispravno da na terenu budu protivnici ljudi različitog pola i koja je zapravo tu poenta. Ako već govorimo o ravnopravnosti, da li to znači da bi onda i u sportu trebale muške i ženske ekipe da se sučeljavaju? Bilo je različitih mišljenja, bila je vrlo interesantna debata zaista. I na kraju zaključak koji je mene naveo na razmišljanje, ja mislim da je vrlo ispravan, je da smo mi na srpskom nemamo reči za to, ali na engleskom imamo različite reči. Znači, naš projekat je govorio gender equality i tu gender ima značenje pola na srpskom, a postoji druga reč, seks, i ona podrazumeva isključivo fizičke razlike. I zaključak je zapravo da ta ravnopravnost koju mi tražimo na tom gender nivou se ne razlikuje od ove druge koja jednostavno je u zavisnosti od fizičkih sposobnosti i mogla bi se okarakterisati kao recimo razlika u kategorijama u nekom sportu gde u boksu ne može onaj koji ima 70 kg da se sukobljava s nekim koji ima 150. Petra, odakle su sve bili učesnici u Italiji od 9. do 21. juna? Odakle su sve bili drugari? Iz Grčke, Rumunije, Ukrajine, Češke, Makedonije i Italije i mi iz Srbije. I vi iz Srbije, da. Iz Srbije samo su predstavnici Azbuke ili bilo još neki predstavnici? Samo predstavnici Azbuke i udruženja. Dobro. E sad, neko bi možda želao da bude na vaše mesto, da putuje i on. Šta je ono što si ti prošla da bi bila kvalifikovana da budeš učesnica ove razmene Erasmus+? Kako si došla od toga? Rekla si bila aktivna dosta u
prethodnom periodu u samom udruženju. Šta je ono što si ti radila i šta je ono što si stekla u Azbuki? Pa, od kako sam postala član Azbuki udruženja, imali smo razne radionice. Prvo, ono što sam ja prvo išla, bile su radionice projekta Šareno, čisto, veselo, zdravo. To je bio projekat vezan za ekologiju. Držali smo radionice u domovima učenika i u umetničkoj školi. Onda imali smo radionice na polju, kao farbanje kanti za đubre, da izgledaju zanimljivije i privlačnije da se u njih ubaci đubre. Onda imali smo projekat vezan za debate, išli smo po osnovnim školama koje nisu u Nišu, nego sa strane u obližnjim mestima, i to smo sa decom od 5. do 8. razreda debatovali, učili ih osnovama debata i tako dalje. I svakako dosta aktivnosti, boga mi. Ja bih sada te upoznam, ti si učenica koje škole? Gimnazija Svetozar Marković. Svetozar Marković, tamo mora da se uči. Mora. Nije od onih pozorskih škola koje samo se smiškaju i tako dalje. Kako si ti sad sve to uskladila, obaveze u Azbuki i obaveze u školi? Jesi zapostavila malo školu? Pa ne baš, zato što ako se lepo organizuješ, može da imaš vremena za sve. I Teodora i ja smo odlični učenici, i to samo dokazuje da to nema veze sa time koliko van nastavnih aktivnosti imaš, jer to vreme svakako trošiš na nešto drugo, nećeš ti sve vreme da učiš, tako da bolje ga istroši na nešto pametno i korisno. Recimo, jesi li možda za sve te obaveze koje si imala u Azbuki u prethodnom periodu i sve ove akcije koje si nabrojala, kada si bila sa drugarima na nekom piću u gradu ili ne znam ja, ili možda u školskoj klupi, i oni ti kažu, ma daj bre Petra, šta ti to treba u životu još, pa i volontiraš ceo život, volontiraš i tako dalje. Jesi li možda imala takve komentare ili ljudi? Naravno, to uvek postoji i to je uvek što nas pitaju, kao koliko vas plaćaju za to, i onda mi kažemo to je volonterski, pa šta će ti onda? I naravno ta pitanja nas prate ceo život, i onda na kraju kad bude tako neko putovanje, kad se ide negde, on je onako, pa kako ti, pa kako mi nismo čuli za to, što nas niko nije obavestio, pa hoću ja u to udruženje. I onda tek tad ja im kažem, pa gde ste bili kad su bila obična radionica i kad ste im pričali, to je glupo, to ti je bespotrebno, to je gubljenje vremena. A kakvo je raspoloženje generalno kod vaših vršnjaka za društveni angažman i za volontiranje u nekoj organizaciji? Pa, onako, mislim, ima nas koji smo zainteresovani, ali mi smo se, na primer, mi svi, slučajno je tako, ali već mi koji smo išli u Italiju, svi smo iz iste škole, svi smo iz gimnazije Svetozar Marković, i mi smo se iz različitih odeljenja i upoznali smo se još na nekom projektu koji je bio sa školom u prvoj godini. I od tad, na svim tim radionicama, i sve su to otprilike isti ljudi. To je tih 15 učenika koji su zainteresovani za to, i to su to onda ostali koji se jave tek kada je neko putovanje ili nešto tako u pitanju. Dobro. Teodora, volio bih da čujem i tvoju priču. Pomenula je Petra da ste isto učenice gimnazije, isto su odeljenje? Nas dve smo isto odeljenje, da. Ostali nisu s nama u odeljenju, a nas dve smo baš drugarice iz klupe. Dobro. I šta je tebe motivisalo da se priključiš nekoj organizaciji kao što recimo Azbuki? Zar nisi mislila da si možda malo i premlada da se aktiviraš u nekoj organizaciji, da imaš možda druge obaveze? Ipak treća godina, meni čini mi se treća godina u gimnaziji bila najteža. Pa mi smo se u organizaciju uključile još prošle godine, dakle u drugoj godini. Da li sam mislila da sam premlada, možda mi je padalo na pamet ponekad, ali ideja je sveukupno da koliko god i škola bila teška, zahtevna i dobra i pružala neko obrazovanje koje jeste potrebno za dalje, živimo u takvom svetu, u takvom vremenu da to jednostavno nije dovoljno i da zapravo mnoga praktična znanja se stiču isključivo kroz iskustvo, i škola za to jednostavno nema načina da nas pripremi. Tako da sam ja ovo videla kao jednu vrstu ulaganja u sebe, unapred. Evo, još se sećam dana kad smo Petra i ja imale vrlo kratak rok za prvi projekat koji smo morali da predamo. U pitanju je bio inostrani projekat i mi smo bile izbezumljene nad onim formularom, evo zaista. Stvarno nas je bilo strah, ali smo sele i malo po malo, sada takvi formulari više nisu nikakav problem, a to su
on, i to je vrsta dokumenta koji se popunjava i kasnije, koji sličan takav je i u državnim institucijama, u inostranim firmama i na svim mestima s kojima ćemo se mi kasnije se sretati i morat ćemo da popunjavamo takve stvari, a mi smo pripremljene za to. Tako da, to je sticanje jednog zanimljivog znanja meni, primenjivog, i zato je i interesantnije nego učiti nešto što je za školu. Pri čemu još je super društvo, ljudi koji su svestrani, zanimljivi i interesantni, i onda nikad nije dosadno. Pretpostavljam da ste dosta razmenili iskustva sa ostalim učesnicima o ravnopravnosti polova. A recimo, da li postoji neka razlika kada je u pitanju ova tema Srbija, da napravimo paralelu Srbije, recimo Grčka, Srbija i neka druga zemlja, ili su tu uglavnom isti problemi i iste nedoumice kod ljudi? Pa, znate kako, mi smo otišli tamo sa idejom da smo iz mnogo staromodnije sredine nego svi oni i stvarno smo mislili da drugačije funkcionišu stvari. Da bismo onda tamo bili u Ćelanu, koji je mesto od 15.000 stanovnika, zaista malo manje od Niša, dosta, i shvatili da to sa našim pojmom Italije, izuzev te predivne arhitekture, divnog sladoleda, kafe, testenine i slično, nema mnogo veze. Druga stvar je Rim, druga stvar je Milano ili neki višemilionski gradovi, metropole, tamo jeste sve drugačije, a mi ovde primamo sliku o tome na osnovu tih velikih mesta. U malom mestu situacija je zapravo potpuno ista kao i ovde, pa možda čak i gora, pošto za Srbiju je Niš veliki grad, pa se eto kao nekako držimo i težimo nečemu modernom. A u malom mestu je vrlo patrijarhalno, da smo se mi na početku našli u čudu videvši veoma velike količine muškaraca na ulicama, a žena ne. U doba dana, kada popodne, kada se završava posao, u kafeterijama njihovim, poslastičarama, isključivo muško društvo, i da smo čak bile onako susrele se sa čudnim pogledima kada smo mi same recimo išle da se šetamo kroz grad. Naravno, nikakvo neprijatno iskustvo nismo doživele, zaista svi su znali da smo mi gosti i znali su zbog čega smo mi tu, pošto je tako mali grad, ali definitivno manje prisustvo žena, gde nam se nameće zaključak da su one onda kod kuće, u kuhinji ili gde već. Baš i o tome je bilo reči, tako da situacija je ista i kao tamo, tako su nam i govorili prijatelji iz drugih zemalja. To su sve mladi intelektualci sa prestižnih fakulteta i srednjih škola, uglavnom su bili stariji od nas, i oni su govorili o tome zapravo kako imaju problemi, kako se susreću sa tim u svojim mestima. Petra, pretpostavljam da nije bilo samo ovih edukacija o kojima Teodora priča, mene već glava zabolila o svim ovim edukacijama i radionicama. Je bilo to nekog provode, je bilo nekih žurke, je bilo neke kafane, nekog izlaska? Naravno, prvi dan čim smo došli, vodili su nas na pool party, neku bazen... Kakav party? Pool? Pool. Aha, aha. Vodili su nas na neki bazen malo van grada, pa smo se dosta i šetali. Pa i nisi pocrnila nešto, dobro. Pa nisam, noću. A, noću, da. Onda sutradan su također organizovali, bio je neka žurka, to je bilo za vikende. Onda jedan dan smo išli u peskaru, išli smo na plažu, ceo dan smo bili tamo. Tako da nije bilo samo radionica i edukacije, mada i te radionice i edukacije su, kao što je Tora malo pre rekla, bile zanimljive i definitivno nije bilo dosadno. Dobro, reci mi, šta je na tebe ostavilo najjači utisak? Najjači utisak? Od druženja. Pa... Da, Teodora me podsjetila. Zadnji dan i plesanje na kiši, to je ubedljivo. Da, vodili su nas tamo neko udruženje planinara njihovo i organizovalo sa nekim udruženjem za ostale dece, mislim, neki izlet. I onda smo tamo pripremali hranu, bilo je muzike i mi smo počeli da igramo i sve je bilo super, i onda je krenula kiša. Ali to nam je bio zadnji dan tamo i onda smo svi igrali po onoj kiši i to je ubedljivo ono čega ću se sjećati definitivno celog života. Dobro. I prehlade nakon toga. I prehlade? Naravno. A reci mi, kako si uspjela da iskalkuliše, se javljala stalno ocu, majci i tako dalje?
Pa ne baš. Meni je uvijek to problem kad treba, moram da im se javim dva puta dnevno, pa malo mi komplikovano. Moji nisu pravili problem, ja sam im se javila možda 2-3 puta dok sam bila tamo. Samo 2-3 puta? Da. Au. Pa znali su gde su. Kako su reagovali roditelji kada si im rekla da ideš na jednu ovakvu razmenu? Pa nisu pravili problem, nego su odlično, super, idi, lepo se povedi. Odmorit ćemo se malo. Jel to? Pa. Nije bilo tako. Pa nije, zato što ja i nisam, nisam ja iz Niša, pa samo stanujem ovdje sama, tako da ni ne viđam ih često. I onda su navikli da budu odvojeni od mene, tako da dobro, nije im bio problem. Ne moraju ni da znaju gdje si. E, mi smo se Boga mi raspričali, a vi ste platile samo 10 minuta gostovanja, ovih 50 evra isteklo još odavno. Nego, za sva pitanja, sve ono što i bih ja želeo još da pitam, ali naši slušalci, kada, gde mogu da dođu? Ajmo, Teodora. Pa ovako, mi bismo voljeli da pozovemo sve kojima se dopala ova naša priča i koji bi želi da čuju detaljnije o tome šta smo mi tamo u Italiji radili i kako je zapravo moguće eto, iskočiti iz koloseka i biti drugačiji i probati nešto novo i naučiti nešto novo. U saradnji sa EU Infokutkom i velika zahvalnost za njihovom prilikom, mi danas organizujemo prezentaciju ovog Erasmus Plus projekta u kojem smo učestvovali u njihovoj kancelariji, nalazi se u samom centru grada, odmah iza ambasadora. Ne može se omašiti. U 6 sati večeras će biti prezentacija na kojoj će govoriti i naš lider Dragana, koja je vodila našu grupu u Italiju, i mi kao učesnici projekta, i potrudit ćemo se na jedan zanimljiv način da prezentujemo ljudima šta je to bilo tamo, kako smo se proveli. Biće slika, materijala, snimaka, da mogu sve to oni da vide iz prve ruke. Dobro. Petra, još jedno pitanje za tebe i završavam. Hoću da mi, ovo je posljednje pitanje, skoncentriš se, molim te. Hoću da mi nabrojiš sve one ljude koji su išli s vama u Italiju. Imeni, prezimena, bez nadimaka. Bez Facebooka. Dobro. Dragana Lazarević, Tatjana Kostić, Luka Radičević, Uroš Nikolić, Milica Vasić, Teodora Gavirović i ja. A ko te drža za ruku? Ne smijem da kažem, ne ljuti će se. Luka, jel? Pozdrav za Luku, da. Pozdravljamo Luku. Teodora, situacija za tebe. A znaš sa ovoj moj situaciji, ne? Ne. Ne, nikad nisi bila. Ne, niste bila na gostovanju kod mene. Ovako, sada zamišljaš jednu situaciju. Važi. Ideš u pivnicu. Evo, može ovdje odmah pored. Smem da te pitam, pošto imaš 18 godina, nekad sam i pitao maloletnike, dobro, ne veze. Dakle, ideš u pivnicu, ovako. I sad, sviđa ti se muzičar iz jednog benda. Dobro. On svira gitaru. Sad ti već dolaziš svake srede kada on svira i gledaš ga, ali ne znaš kako da priđeš, ne znaš šta da radiš. Da li da pošalješ piće, da li da ne pošalješ piće, pa onako, ne znaš šta da radiš. I kako ćeš njega da motivišeš da vide on pravi, da razmišlja kao i ti, da ga pozoveš na razmenu večeras. Tačnije da ga pozoveš na prezentaciju ove razmene. Kako ćeš ti Milana, gitaristu ovog benda, da pozoveš na večerašnje druženje u Evo Kutku? Minut vremena imaš. Dobro. Pa verovatno ću prvo da tražim neku pesmu. Ne, zamisli situaciju, evo ga Milan ovdje, ajde gledamo Milana. A nije gitar. U pivnici? Ne u pivnici, ali sad smo u pivnici mi. Aha, dobro. Znači obraćaš se Milanu, sluša Milan sada. A Milan svira, ne može da sluša tako. Dobro, šapnimo na ovu, ajde. Dobro, došla sam kod Milana i tražila sam mu pesmu koja ima neke veze sa Italijom. Morala bi unaprijed da smislim koju. A onda posle, kada bi oni odsvirali tu pesmu, pošto bi mi naravno izašli u susret, jer su tako fini i divni i znaju da sam im ja verna publika, onda bih ja prišla da ti zahvalim, pa bi onda i objasnila zašto sam ja tražila pesmu vezanu za Italiju, kako mi se ponovo okupljamo društvo koje je išlo u Italiju, jer proslavljamo naš povratak, i kako organizujemo prezentaciju sutradan, i eto, bilo bi lepo da oni dođu da nas vide, da budu oni naša publika. I da odsviraju nešto. Može. E, dobro. Hvala vam na ovom gostovanju, ja vam želim puno uspeha, šta god da zamislite da vam se ostvari. Hvala puno.